Nije samo starica sa krivim zubima i kosom poput počine. Baba Jaga je sila prirode, mračna senka starog slovenskog verovanja, biće koje spaja smrt, magiju i prokletstvo. Njena kuća nije poput drugih. Kažu da živi u kolibi koja stoji na ogromnim kokošim nogama, a zidovi te kolibe su ispleteni od kostiju nesrećnih duša koje su zalutale u njenu šumu. Vrata kolibe čisto su zaključana kostima i lobanjama, a na prozorskim daskama svetle ljudske lobanje, obasjavajući noć kao buktinje. Baba Jaga voli noć. Putuje kroz nebo u ogromnom avanu, drvenom sudu, gurajući se ogromnim tustim oplagijama, dok za sobom briše trag metlom od breze. Njeno kretanje je znak nesreće, gde se pojavi, tu dolazi smrt ili prokletstvo. Ali ona nije samo neman. U slovenskim pričama Baba Jaga je i iskušenje, i sudbina. Onaj keo zaluta u njenu šumu, mora da odabere, da li će pokazati hrabrost i mudrost, ili će zauvek postati deo njenog carstva kostiju. Kažu da ponekad pomaže junacima, ali njena pomoć nikad